To je sve dete u principu pratilo, slušalo, on se nekoliko sati, dakle, osmogodišnjak pravio da spava, sve je to čuo i bio je, neću da budem patetična, to prosto nije moj način, ali ako je već Đilas plakao za svoju decu, ako po ceo dan slušamo kako je Danilo Vučić mučeno jedno dete koje, eto, razvlači, čak hoće da ga ubije, pa reći ću ja da je moje dete od 8 godina sve slušalo i bilo je nekoliko sati u strahu da će ti ljudi koji su došli tamo da mu odvedu mamu i tato što su ju radili i da mu uspavaju kuće. Dakle, u tom strahu je proveo nekoliko sati i to se sad naravno u principu, to je prošlo, dete je svakako dobro, ali moje dete ničim nije zaslužilo da se to njemu desi, zato što mu ni majka ni otac nisu kriminalci i ne može nikakva vlast i nikakvi mediji i nikakvi šugavi Pinkovi i ostale novine da predstave nas za kriminalce kad mi to nismo. Dakle, određeno je bilo to zadržavanje od 48 sati, mog muža su pustili, njemu su uzeli telefon, dakle, to je jako bitno da se istrkeljisala to vrlo onako podrobno po sebe poku, meni naravno, Tamari takođe, i onda smo, on je pušten, mi smo zadržane, i već smo bili spremni da idemo u tu stanicu, Novi Beograd je meni bila suđena da ja tamo odležim tih 48 sati. Međutim, u jednom trenutku se govori da tužilac ima vremena da nas odmah sasluša, a to koincidira sa situacijom da su već počele da gore mreže, dakle, mnogi ljudi su se oglasili, ja im sa ovom prilikom zahvaljujem, i ljudi iz opozicije za koje se možda nisam ni nadala, koji su na ovoj drugoj strani, uslovno rečeno građanskoj, ipak i za njih ovo bilo preodvratno i previše, i ja mislim da je vlast to pratila, dakle, reakcije na mrežama, bio je već skup zakazan ispred predsjedništva u 6 sati, mi smo bili u toj palati pravde, dali smo iskaz tužiocu, ona nije našla, nije našla razloga da isto drži u pritvoru, jer je to toliko besmisleno da sam ja zgrožena ovim, i možda slutila jesam, čim su se ove dva udbaške dve vreće po televizijama to najavljivale, možda slutila jesam, ali sam mislila da će biti malo inteligentniji, da će makar nešto naći, mada ja vrlo oprezno pričam, da se ništa ne bi našlo, da bi to imalo nekakvog smisla. Ovo je jedna sramota, zaista sramota koju ću svaki put pominjati i svaki dan pominjati, da vi jednog psihijatra i Tamaru koja je psiholog, dakle ljude, odnosno žene koje se bore za prava svoje dece, koje su ušle u ovu borbu isključivo zbog toga, hapsite, a znači doktori smrt se ne hapse, a ljudi koji uzimaju mito se ne hapse, a raznorazni ološi koji ih ima u svakoj struci se ne hapse. Znači mi moramo da shvatimo... Vi ste pozvani tamo u svojstvu građanina. Zbog čega je služba za borbu protiv organizovanog kriminala vama upala u kuću? Doduše, nije su upali, vi ste njima otvorili vrata, verovali ste da su zaista policija. Tačno, ali da nismo otvorili, oni bi upali. Zbog čega su oni angažovani? Pa to je pitanje za njih, dakle, ja nisam stvarno bila hapšena, niti imam ta iskustva do sada, ali to je, mislim, čista laž bila, mi smo njima i rekli kakav bre građanin. Građanin se pozove ako vam nešto nije jasno i građanin dođe, a ne trkeljišete mu stan i ne uznemiravate mu dete. Dakle, ja sam zapravo bila privedena, ja sam morala da uđem u njihova kola, da me oni odvedu. Mi smo rekli, u redu, ako sam građanin, ja ću doći. Ja ću doći kad mi zakažete razgovor. Ona kaže, ne, morate da idete. Još su mi rekli, kad sam uzela torbu, nemojte mnogo stvari. Dakle, oni su od starta meni šlali poruku da će tu biti pritvor od 30 dana. Onda, kažem, ta palata pravde, te iskaz smo dali, rečeno je da će predložiti tužilaštvo neku meru, međutim, tužilaštvo do dan danas, odnosno nikakvo rešenje, jako je bitno da se ovo zna, jer je i ovo javna emisija, meni nije uručeno, niti mojim advokatima, o bilo kakvoj meri zabrane, korišćenja interneta i slično, dok je Tamari Bradić, dakle, moji koleginici i potpredsedniku, donošena jedna besmislena mera, dakle, zabrane korišćenja njenog Facebook naloga i kontaktiranja i uživo i virtuelno sa Facebook prijateljima. Pa, pazite ko je to ludilo. Pa što je s lažnim nalozima. Dakle, kako će tužilaštvo da identifikuje Facebook prijatelji? Samo sekund, kako je tužilaštvo došlo do podataka da je to njen nalog? Do dokaza? Nemam pojma. Zašto čisto građani da znaju da tužilaštvo, ukoliko čak piše vaše ime i prezime, vi možete samo ili da ne odgovorite na to pitanje ili da kažete nije moj profil. I onda oni moraju da dokazuju, u prevodu ne može niko odgovoriti. To pretpostavljam da ljudi koji su iskusni znaju, mislim ja i ona koja nismo mrava zglazine, smo sve priznali, u smislu to je naš nalog, je li neko pisao, jesam, ja sam pisala i sad ću ti kažem zašto sam pisala.
oni su uzeli to i verovatno će, ne verovatno, nego danas se veštači Tamarin telefon i kompjuter za to veliko krivično delo širenja panike, a svesni smo šta su baljezgali sve od režimskih lekara, pa bogom i opozicije, onih svih ovih godinu dana. Tako da su mnogi režimski lekari govorili raznorazne stvari koje se apsolutno mogu podvesti po širenje panike u toku ovih godinu dana ovog svog ludila, nećemo ga nazivati, svi znamo što se dešava, pa smo mi kao pokret podneli zapravo upit tužilaštvu kako je ovo širenje panike, a nije ono širenje panike. Tako da će oni veštačiti te naše kompjutere i te naše telefone da utvrde, ako smo i mi rekli da mi jesmo to pisali. Dakle, nije ništa sporno, ni to što sam pisala, ni to da jesam, nemam šta da krijem, kao što nema ni Tamara. Ali interesantno, recimo, da se krivična prijava pisala tek u policiji. Dakle, ne postoji još oštećeno lice koje je tužilo. Postoji samo tužilac koji je verovatno pozvan i rečeno mu je uradit ćeš to i to. To je moja logika koja govori. Dakle, ako nema krivične prijave, ako nema oštećenih lica, na kraju krajeva, delo širenja panike bi po mom laičkom sudu značilo da vi sada kažete da je u vodovodu otrov i da u Beogradu nastane rušenje javnog reda i mira, da ljudi gaze jedno preko drugih, da u stampedu izgine njih 100 i da 200 umre od žeđi. To je širenje panike sa posledicama. A iskazivanje nečega što su već novine napisali i deljenje toga, ne može biti širenje panike nikako, ne postoji atom krivičnog dela. No dobro, jasno je nama da to nema veze nikakve sa pravom, ima veze sa pritiskom. I sad je pitanje zašto je trebalo da se izvrši taj pritisak. Ja verujem da bi se sprovelo ono što, o čemu 6 godina pričam, a to je dakle, vakcinacija u Srbiji koja se zove dobrovoljna, a već vidimo po ovom izveštaju vojnog sindikata da u vojsci nije baš tako dobrovoljna. I to je ono što pričamo 6 godina unazad. Ljudi, kad je donet zakon 2016. godine, gde piše da onaj koji pripada grupi koja se obavezuje ne može da odbije vakcinaciju, to je problematično. Šta znači? Kako se to tumači? Šta znači da ti nešto ne možeš da odbiješ, bilo koju medicinsku meru? Da li je to po ustavu, po zakonu, po etici? Nije. 2016. godine mi pričamo, nisu samo deca, prva na udaru su deca. Pravilnik može da se širi. Po zakonu ministar može da naloži. Sve pitanje vremena i njihove procene kada će moći sve to što mogu zakonski da sprovedu. Je li to širenje panike ili je to čitanje zakona? I onda su oni, da ljudi ne bi shvatili to za ozbiljno i krenuli da čitaju zakon i shvate šta se sprema, izmislili mit i priču o nekim antivakcinacijama koji se bore zašto. Što bi mene bilo briga da li će neko se završiti? Završi samo ovaj deo oko hapšenja. Šta su oni vas, na informativnom razgovoru, šta su oni vas tamo pitali? Da li ste vi to pisali? Da. Šta su vas još pitali? 12 sati na razgovoru i ono... Pa jeste, oni su čitali ta 3-4 tvita, jedan se to, prvo od toga se 80% nije uopšte odnosilo na vakcine, nego sam ja prozivala jednog od političara, baš neću otkriti, evo nek me pitaju u tužilaštvu, klasična je bila politička prozivka, između ostalog se odnosila i na Aleksandra Vučića. E sad, da li sam ja mislila na njega ili nisam, to je već druga stvar. Glavna stvar, odnosno glavni tweet se odnosio na to da, kao što znamo, ličnosti javne, neke koje su umrle nakon vakcinacije, ja sam to samo prokomentarisala, znamo da se Tozovac vakcinisao i ne znam ja, Vlasta Velisavljević. Dakle, to su informacije koje su javno dostupne. I zašto? Sad ja ne smem da ih prokomentarišem. Da kažem isto što su i novine rekli. Dakle, postoji vremenska distanca od vakcinacije i konstatacija da se nakon toga nešto desilo. To je kao kad biste rekli nakon ručka je neko umro. To je krivično delo. Mislim, to je totalno besmisleno. Sporno iznošenje toga. Da, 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 sporno iznošenje toga. Nije sporno iznošenje raznih ludila koje se iznose i na televiziji i po YouTube-ovima. Jedna gospođa je u istom tom trenutku, recimo sa Goranom Vesićem, gostovala na jednoj nacionalnoj frekvenciji. U trenutku kada su mene i Tamaru Bradić hapsili ni zbog čega, ona je gostovala i govorila o ovome, što ne smemo da izgovorimo, jel? Vama je oduzeta jedna Facebook stranica od strane policije. Na koji način, kako je to... To je tek skandal skandala, ovi koji se verovatno, ne znam da li se desio, znam da su se neki IT stručnjaci izjasnili da to nije ni po kakvom zakonu. Dakle, to je Facebook stranica Pokreta Živim za Srbiju. Gomile ljudi koja prati ovu ideju i koji su članovi pokreta ili simpatizeri, dakle, nije moja lična. Oni su zauzeli tu stranicu i stavili onaj njihov baner, ovo je oduzeto od strane
službe za visokotehnološki kriminal, skinuti su svi admini, meni je rečeno da ću ja da ostanem admin, da se nakon celog ovog procesa može stranica vratiti. Međutim, šta su oni uradili? Oni su uzeli moj Facebook profil sa 5000 pratilaca i 10000 pratilaca i 5000 prijatelja i sad ga nema. Sad ga nema na Facebooku, znači da su očigledno taj dogovor prekršili, jer ukoliko mi se ugasi profil, onda niko od nas nije admin na strani, oni tu stranu mogu ili da ukinu ili ne znam ja, da li ću oni da objavljuju nešto na njoj, ali je vrlo bilo interesantno, eto koliko naš narod voli naše institucije, kada su stavili taj baner, imali su preko 2-3 hiljade komentara uvredljivih i negativnih na to što su uradili, onda su oni iz SBPOK-a brisali komentare. Dakle, dokle ide to ludilo, oni su brisali i nisu mogli da izdrže taj pritisak javnosti. Tako da je ta stranica oduzeta u smislu da naš pokret nema pristup njoj i da ne možemo da se obratimo ljudima, iako smo isečeni na sve strane što se tiče medija.